Probudim se juče u 5 sati, zvrcka mi sat. Međutim, ono, spava mi se još uvek. I ništa, okrenem šefa telefonom I kažem danas neću doći na posao. Tako da, nastavio da spavam. Dolazi doktor da mi daje injekciju, znaš, sad... Znaš, kao pita me da hoću da legnem I da sedem, znaš. Ili, u stvari, stojeći. I ja ono odabro stojeći, znaš, što je najgore, ja zapalio pljuvu. Bio sam u poseti kod ortaka, u očnoj klinici, koji je otvarao pesku plašu sa opravljačem I zavao mu se čep u oko. Ulazimo u kafić kraj nekog korita koje je široko jedno 10 metara I pitamo ženu da nam pomogne da pronađemo gajbu gde smo trebali da budemo I kažemo da je ta gajba pored odvoda a ona nas pogleda I kaže nije to odvod to je rijeka